Škola, najlepše životno doba svakog čoveka. Period gde učimo da pišemo, stičemo životne prijatelje, provodimo svoju mladost u zatvorenim, neluftiranim prostorijama, gde učimo stvari od kojih ćemo statistički 2/3 zaboraviti kako bismo se sutra bavili nekim poslom koji nema dodirnih tačaka sa tim stvarima. I stvarno ne znam zašto onda, po svakoj mogućoj anketi i studiji, minimum preko polovine đaka se izražava da mrzi školu. I pritom to nisu one anonimne ankete kakve ih vi zamišljate gde đaci glasaju preko interneta. Nego detetu priđe jedna tetka, onako sva nasmejana kao ja sada sa papirom i kaže: "Jeli sine, da li se tebi dopada naša škola?" I pored tog pritiska, preko 50% dece je pogleda direktno u oči i kaže: "Ne bre, ne dopada mi se." Pa smestite se ovde, izvadite udžbenike, jer danas pričamo o tome zašto ljudi mrze školu. Da bismo razumeli školski sistem danas, moramo da se vratimo nekih 100 godina u prošlost. Ovako izgleda automobil iz tog perioda. Ovako on izgleda danas. Ovako izgledao telefon iz tog perioda. Ovako on izgleda danas. Ovako izgledala učionica iz tog perioda. Vam se bre, ovo je samo bio crno-beli filter. Ovo je današnja učionica. Zamislite da imamo vremeplov i uzmemo čoveka iz 1950. godine i stavimo ga u sadašnjost. On bi se mučenik na ulici totalno pogubio od tehnološkog napretka, ne bi znao šta je levo, šta je desno. Ali u školu da ga staviš, komotno bi mogao da drži 1 čas, zato što se ovde ništa nije promenilo. Jasno je meni skroz da se birokratske institucije vremenom jako sporo menjaju. Ali škola, ne samo kod nas, nego u čitavom svetu, bukvalno kao da stoji u vremenu. Toliko da su ostale institucije napredovale više od nje. Primjera radi, po nekim studijama, prosečan zatvorenik provodi više vremena napolju nego prosečan učenik. Ja školu zovem debilana. Pošaljete dete, vrati se debil. Ne moram da budem marketinški stručnjak da bih utvrdio da većina ljudi koji je ušla na ovaj video zapravo mrzi školu. I složit ćemo se da je apsolutni zicer i najlakša stvar koju sad mogu da uradim da 10 minuta je prozivam i pričam kako je to debilana koja vam ispira mozak i pokupim lajkovi i pregled. Ali znaš šta? Mislim da smo pametniji od toga. Koliko god smešne anegdote ili prozivanje profesora bili zabavni, a verujte mi da jesu. Ne želim da ovaj video bude iz čisto moje perspektive kao bivšeg učenika u fazonu "Jada drugari da je škola loša", nego želim da zapravo bude nešto što sagledava školu kao čitav sistem koji da, može dosta da se popravi. Osnova onoga što deca danas u školama uče jeste suva reprodukcija informacija. I da se razumemo, pre 50 godina to je imalo smisla kada nije bilo pristupa literaturi i učiti stvari napamet. Danas, kada svako u svom mobilnom telefonu ima pristup čitavom internetu, nema poente učiti stvari napamet. A zaista nisam iz onog kampa u fazonu šta će mi matematika u životu kad imam digitron u džepu. Ne. Postoje neke stvari koje možda nemaju direktnu korist ili primjenu, ali indirektno razvijaju mozak i razmišljanje. Postoji nešto što se zove opšta kultura i naravno da treba znati, ne znam, glavne gradove, bitne istorijske događaje. Ne pričam o tome. Pričam o tome da se u Srbiji svaki test ili ispitivanje u suštini ne svodi na to da li đak razume to što priča ili ne daj Bože može da ga primeni, već samo suvo reprodukovanje informacija u formatu koji se traži od njega. Prema međunarodnom PISA testu, koji ocenjuje matematičku, čitalačku i pismenost u prirodnim naukama učenika širom sveta, naši đaci se rangiraju ispod prosečno u sve 3 oblasti, a procena je da 1 na svaka 3 đaka je funkcionalno nepismen. Funkcionalno nepismen, ok, zvuči moćno, ali šta to zapravo znači? Znači da ako daš detetu neki tekst, recimo članak u novinama, da ga pročita, naglasi da ti ga vrati i onda ga pitaš, ok, prepričaj mi šta si pročitao. Ono će možda znati ključne reči ili pojmove da ti kaže, ali suštinu, poentu teksta neće umeti da ti objasni. Pitam se kako to, da li možda postoji neki sistem koji ga uči da tako obrađuje informacije? Nemoguće, mora su deca glupa. Hvala Bogu, to je nešto što je zaista moguće promeniti. Ima milion dobrih nastavnika koji se fokusiraju na ocenjivanje đaka putem seminarskih ili projektnih radova, gde moraš da primjeniš to znanje ili objasniš nešto, napraviš svoj zaključak, a ne samo da suvo reprodukuješ informacije. Stvar je u tome što je iskreno jednostavno mnogo lakše napraviti jedan isti test koji će raditi svi đaci u odeljenju, koji se svodi na spajanje, dopunu, zaokruživanje, koje je moguće pregledati cap-cap u jednom danu, oceniš cijelo odeljenje, a ne sad da se cimaš da čitaš neke seminarske radove, pomažeš klincima oko projektnog rada, to je jednostavno činjenica. Ubros iz Maksija, tričavih 500 dinara, bre. Da li ste vi normalni? U Srbiji je trenutno aktualna inflacija. Osim cena, mislim i ocena. Ocene učenika u svim školama iz godine u godinu sve više i više rastu, dok po svim ostalim objektivnim merilima njihovo znanje zapravo opada. Kako sad to? Da li je moguće možda da se njihovi profesori vrednuju na osnovu toga koji im prosek ima odeljenje, pa da su podstaknuti praktično da podižu đacima ocene? Nemoguće. Onda se uzimaju ti prosek i ocene učenika i bukvalno indiktiraju budućnost i život. Do toga da li mogu da upišu neku srednju školu ili fakultet, preko toga da li će dobiti stipendiju. I onda mi je prosto nevjerovatno da su te ocene koje toliko mnogo odlučuju u životu deteta prepuštene svakom profesoru pojedinačno, toliko da je skroz normalna pojava da u istoj školi iz istog predmeta 2 profesora imaju totalno drugačiji kriterijum.
Da ne pričamo o tome da je skroz moguće da jedan isti đak u jednoj školi bude Vukovac, a u drugoj bukvalno ponavlja razred. I da me razumete samo, nemam ja problem ni sa jednom od ovih stvari pojedinačno. Dakle, apsolutno mi je jasno da je jako teško napraviti neki standardizovan sistem, da se svaki đak iz svakog odeljenja i svakog predmeta u školi na isti način ocenjuje. To je jako teško i gotovo nemoguće. Isto tako, jasno mi je da je ocena jako bitna, to je merilo znanja i treba nešto da diferencira dobre od loših učenika. Ali ne možeš da imaš obe stvari istovremeno. Ne možeš da baziraš čitav sistem na ocenama učenika koji im određuju bukvalno budućnost i život, a onda te ocene prepustiš svakom profesoru pojedinačno. Što nas logički dovodi do profesora, odnosno nastavnika, koji su po mom ličnom mišljenju možda najbitnija karika ne samo u školskom sistemu, već u čitavom društvu. Siguran sam da dok vam ovo trenutno pričam, vama kroz glavu prolazi neki profesor, bilo da ste trenutno učenik ili ste učili pre 20 godina. Nastavnici ne samo da uče i vaspitaju decu, nego im utiču na ličnost bukvalno do kraja života. Jedan dobar nastavnik može detetu postati treći roditelj i promeniti mu kurs života. Dok s druge strane svi znamo za neke budale koje se iživljavaju nad decom koje ne znam kako su dospeli ispred školske klupe. 2023. godina je. Da bi radio u magacinu neke firme moraš da prođeš 3 kruga selekcije i test ličnosti da vide da li si timski igrač. Dok profesori dobijaju ključ u ruke, a rade sa najosetljivijom društvenom grupom, decom. Meni je prosto neverovatno da država umesto da gleda da na pozicije profesora dovede najbolje kadrove koji ti bukvalno oblikuju budućnost, ona na njih gleda bukvalno kao na potrošnu robu. I to nije slučajan izbor reči, jer se za obrazovanje u Srbiji izdvaja oko 3,8% državnog budžeta, pod stavkom, pazite sad, potrošnje. Daju im se minorne plate, toliko da većina profesora drži privatne časove kako bi skupila još novca i generalno zvanje profesora je izgubilo na značaju. Neki od naših najvećih istorijskih ličnosti su radile u školama. Koga vi znate da mi navedete iz zadnjih 20 godina koje radi u nekoj školi? Sigurno ljudi nisu postali gluplji među vremenu. Udžbenici su još jedna stvar koja u teoriji trebalo bi da ima smisla, ali u praksi izvedbi su katastrofa. Znam da su neki ljudi stava da zbog interneta udžbenike treba u potpunosti ukinuti i da se složimo, udžbenik iz informatike je komedija sam po sebi, ali s druge strane za neke druge predmete, udžbenik koji sve informacije skupi na jedno mesto u jednu kohezivnu jedinicu, meni to skroz ima smisla za razliku od recimo nekih fakulteta gde ti profesori kažu literatura ti je 6 knjiga plus prezentacije plus šta kažem ja na predavanjima pa hvatam. Problem je u tome što je izdavanje udžbenika privatizovan sektor kod nas gde se obrće nenormalna količina novca. Mislim da ne shvatate kolika. Knjige, ove koje se objavljuju, komercijalne ovakve i onakve, u odnosu na promet koji se ostvaruje udžbenicima. Dakle, knjige su 20% celokupnog prostora tog sve drugo prometa, udžbenici. sve drugo su udžbenici. Tu je vladala javna korupcija gde je svaki profesor mogao da bira kojim udžbenik odgovara. I igrom slučaja nećete verovati, uvijek im nekako odgovaraju udžbenici onih izdavačkih kuća koji ih vode po nekim seminarima na putovanja, koji im daju neke poklone. Kakva koincidencija? Naravno, svake godine pod izgovorom ažurnosti se štampaju nova izdanja udžbenika koje su generalno minimalno promenjena, kako roditelji ne bi mogli da kupe stare udžbenike, nego lepo iskeširaju nove. Kako se zove prelazna forma između vodozemca i gmizavca, a? Ne znaš, zaihtio stegu, a? Stvarno ne želim da budem onaj lik sa Instagrama koji je u fazonu škola me nije naučila da kupim Lamborghini, ali da budemo iskreni, zaista se praktične stvari ne uče dovoljno u školi. Primjera radi, većina ljudi završi školu i ne zna zakone države u kojoj žive. Alo, zakone države u kojoj žive. Vratit ću se na onu pojentu ranije. I dalje se znanja suštinski uče samo teorijski. Evo ga primjer. Zamislite da treba da naučite da koristite neku novu aplikaciju. U modernom sistemu obrazovanja, prvo predavanje će vam doći predavač, izvaditi tu aplikaciju i pokazati kako se koristi, koje su njene mogućnosti, da vas zainteresuje za nju. Kod nas, prvo predavanje će biti šta je ta aplikacija po definiciji. Drugo predavanje će biti ko je izmislio i njena istorija razvoja. Negde pred kraj ćeš dobiti priliku da je vidiš kako zapravo izgleda i da je koristiš. Ovo pre toga ćeš naravno sve morati da učiš napamet za test. Mislim, ceo sistem je kao takav već odavno zreo za reforme. Stvar je samo u tome što se Srbiji reforme dešavaju već godinama. I to reforme na reforme na reforme. Školstvo je tako regulisano da svaki ministar ima ogromnu moć da može da ga oblikuje kako mu odgovara i onda kako se menjaju svake 2-3 godine dođe jedan napravi kako njemu odgovara, dođe drugi napravi kako njemu odgovara. Naravno, to su sve estetske stvari. Glavne reforme kod nas su počele da se dešavaju tamo početkom 2000. godina dolaskom kapitalizma, kada smo pokušali da uvedemo takozvane danski i finski modele. To su u suštini najuspešniji modeli učenja koji polaze od dece sa aktivnim učenjem kroz igru, manjim fokusom na ocene, a većim na učenje, učešćem učenika u donošenju odluka, više slobodnog vremena, u suštini jedan ljudski i psihološki pristup učenicima što se meni jako dopada. Ali, od tada je prošlo 20 godina. Neke od ovih stvari koje vam pominjem vi verovatno prvi put čujete da postoje, a kamoli da imaju kod nas, tako da videli smo kako je to prošlo. Mislim, pojava te integracije tih sistema kod nas, napravio sam čitav video o tome, zove se Cargo Kult, ali ukratko, to je pojava kada uzmeš neke vidljive stvari modela i bez ikakvog razumevanja kako one funkcionišu i zašto su takve kako jesu, pokušavaš da ih primeniš kod sebe i očekuješ iste rezultate.
Mi smo tako pokušali taj finski sistem da primenimo kod nas koji zahteva nekih 10 do 15 đaka po odeljenju kako bi imali više vremena sa učiteljima i nastavnicima, da primenimo na naše gradske škole koje rade u 2 smene jer ne mogu da izdrže koliko đaka imaju. Obezbedili smo deci tablete u školama, što je, mislim, super predizborno obećanje. Problem je samo u tome što te tablete nemaju kako da koriste jer nemamo ni jednu platformu na kojoj bi mogli da se uloguju. Tako da se to svodi na ono gledanje YouTube klipova i igranje igrica. Prava dece su svakako porasla u tom periodu, što iskreno mislim da je super stvar. Svaka škola je dobila pedagoga, psihologa, tako da i to je dobro. Ali taj čitav sistem je nekako tako čudno implementiran da mislim da je ostavio toliko prostora za zloupotrebu. Svi znamo one roditelje koji nisu normalni za njihovom decom, gde njihovo dete ne može jednu stvar da pogreši i onda kada dobije lošu ocenu ili upadne u neki problem, ono ide se po roditeljskim sastancima, otvorenim vratima, prave se po školi. I sa svom tom posvetom đacima i njihovim pravima. I dalje znamo kako sistem reaguje, odnosno ne reaguje kada dođe do vršnjačkog nasilja. Ako je on nekad rešio neki problem takve vrste, ja mislim da je to sasvim sigurno izuzetak, a ne pravilo. Uglavnom se ti problemi rešavaju neformalno i guraju ispod tepiha jer su u fazonu ako dođe sad disciplinska pa nastane haos, ko će sad to? Prema istim onim PISA testiranjima koje sam pominjao ranije u klipu, naši đaci su ne samo među najgorima na svetu, nego među najnesrećnijima. Tako to bi bilo to za ovaj klip. Ukoliko vam se svideo, zapratite kanal. Naravno da je ovo prekratak format da se pokrije ovako ozbiljna tema, tako da više služi za neku diskusiju, za to postoje komentari, imate ih ispod. Evo ga ovde onaj video koji sam pominjao malo ranije. Vi izaberite šta ćete od toga, pošto treba da zvoni za 5, 4, 3, 2, 1.